smo drugari. Ovo je poznao Milano Istre. Evo, krećemo sa izvlačenjem ovog palja. Još jedan u nizu. Idemo prvo da isfreziramo oko njega, pa postepeno, korak po korak. Kako sam palj izvukao i koje dubine rupe. Sad ćemo da vidimo šta ćemo s ovim. Njega i idemo da ga izvučemo. Pola 10 je ujutru.
Sad ćemo da vidimo gdje ona ide i doko ide. Žila. Evo. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Sad ćemo samo još jednom da ga isfreziramo i izvlačimo panj. Sve mora biti po propisu. Sad ćemo da očistimo zemlju, ovaj panj je gotov, isečemo još po koju žilu, izvadimo, vratimo zemlju, ali da vidite epilog jučerašnje teške borbe koju sam imao. Pogledajte rupu.
kažem, sve je to urađeno motokultivatorom do 80 cm u dubinu. Nisam smeo više da idem, jer ne mogu da izvučem. Treba mi daska da stavim, treba da idem u rikverc, donji deo pada i tako dalje, nebitno. Dakle, do 80 cm sam mogao sam i 90, ajde, ali to je bilo sasvim dovoljno. 80 cm u dubinu kultivatorom i 10 cm samo riljačem, one glavne žile sam iskopao i isekao. Pogledajte. Odavde se možda i bolje vidi. Kao da je pala tomahavka. Evo ga pančić. Sad ću to da zatrpam sve. Komplet. I vidjet ćemo, ovaj deo ćemo frezirati odmah. Sve ću da krenem da ga komplet prefreziram. O tom potom. Eto tako. Evo ga, drugari. Gotov je. Koja žila. Gledaj, ovo. Još jedno u nizu. Evo ih koliko. 6-7. Evo ga. Lep pozdrav od Milana Impe. Sad ćemo sve ovo da poravnamo i tamo. A sad ću da vam uradim video zapis. Hoće ovde, napravit ću za ložište. Za sve ovde što se u ovom placu, što je nepotrebno, što treba da izgori. Od granja, trava, svega i svačeg. Vidjet ćete kako ću motokultivatorom da napravim ložište dole u zemlju, da ljudi stavljaju, da mogu lepo da zapale, da ide vatra gore. Dakle, sve ovo što vidite, sve što je višak, što je suvišno će se paliti. To ćete vidjeti kako ću to ložište da napravim kultivatorom. To je sljedeći posao. Evo, i ova je gotova, uz pomoć moje freze, to mog nekog znanja i tako iskustva. To je to. Ljubim vas i volim, vidimo se kasnije malo.